Saobraćaj je za sada umerenog intenziteta, ali kraj radne nedelje i početak vikenda mogu doneti veći broj vozila na putnoj mreži. Usporen saobraćaj vas očekuje na deonicama na kojima ima radova. Zato savjetujemo da poštujete privremenu signalizaciju, a vožnju prilagodite uslovima puta. Zbog lepog vremena, veći broj motociklista je još uvek prisutan u saobraćaju. Prethodnu nedelju su obeležile nezgode u kojima je stradalo nekoliko motociklista. Tokom cele sezone govorimo o problemima i vozača putničkih vozila i vozača motocikala. Međutim, suština je, kada se saobraćajna nezgoda dogodi, onda sve drugo nije važno. U prošloj nedelji smo imali nekoliko saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim motociklistima. Mi više ne molimo, mi apelujemo. Dakle, molimo vozače putničkih vozila, dajte pokazivač pravca. Nemojte imati nagle promene brzine i pravca i nemojte koristiti mobilni telefon u toku vožnje. U poslednjih nekoliko nezgoda se pokazalo da vozači putničkih automobila nisu pravovremeno reagovali. Što se tiče kolega motocikliste, dakle, kraj sezone, koristite što uočljiviju opremu, zato što je i dan kraći i vrlo često ćete voziti u noćnim uslovima. Podsećamo vas da u naseljima više pažnje obratite na decu predškolskog i školskog uzrasta, jer u toku trajanja školske godine ova populacija spada u kategoriju visoko ugroženih učesnika u saobraćaju. Na naplatnim stanicama nema zadržavanja. Na putničkim terminalima naših graničnih prelaza nema čekanja. Teretna vozila na izlazu iz Srbije čekaju na Batrovcima oko 9 časova, na Kelebiji oko 6 časova, na Horgošu oko 4 časa, na Šidu oko 2 časa, na Sremskoj Rači oko 60 minuta. Prijetan i bezbedan put želi vam Radio Televizija Srbije.